Idrizović. Mihreta Idrizović. To je taj. To je taj Rambo. A šta je veći princ od njega? Ne, ja princa ne vidim. Znači, Mrljević i Banovići kod Mihreta Idrizovića. Borac, Rambo. Rambo. Uzijet od Mohameda Čivčka iz Busovači. Yes. Prije neke 3 godine prilike. Jest. Pazi mi. Zadovoljni. Ekstra, hvala Bogu. Nema šta. Koliko imao borbi, pobjeda? Pa ovo imao je nekih 7 borbi, 8 kod nas. Izgubio od električara i plamena. Ostalo sve dobio. Je ostalo sve dobio. 2 na livadi je imao i 5 javnih. Mira rad? Pa, sve zavisi. Vidim da je ova nije baš... Ma mira, ma vidiš ovo. Mira, sve zavisi kako se i trenira. Kad dugo ne izađe, malo bude luđi. Kad redovno izlazi, bude dobar. Jato. Nema za sad pomoćno ništa. Ima kod Malika u Omazićima. Malik s kim bude? Garonja od Hođića. Garonja od Hođića, ja. 19.3. znači Omazić i okolo Borić. Jesi. Kod Admira Đerzića. Tu na prvi nastup, pa vidjet će za dalje. Bik je zahvalan, gledao sam, znači više borbi. Bože, malo kila fali. Vardu! Evo, znači, miranje. Dobro, dobro. Vrate, leđa, nemoj nam više kile dobro. Ne, nemoj više, to je to. 770, 80. 775, to je plameno vada. Bio je i fulu ispreman i nahranjen. To je to njegovo. Puno, vrata, leđa. Pa nema njega ljepšeg na svijetu. Pljestlije bih. Ma de, da šta. A i bodač, nema šta. Hoće se i bos, to mi je. I odgovara imenu Rambo. A de. Samo još jedno 30 kilora, da. Ja da može. Ja. Jesse Esmere, znači to je bio Rambo, yes. Idemo malo do Princa. Ja, eto tamo. Do Princa, da idemo i Princa. Evo, Princa. To je taj sitni dinamitni. Jest. Treba su dobra. Bik koji je isto prošao sito i rešeto. Jest, i ja je prošao. Ima on pogođeno ništa? Pa ima on bode kod Dana Lope s Bikanom. A s Bikanom od Osmana Selmana? Jest. 30. aprila, jel? 30. aprila. On je gore, dotad ne, neću ga ni Bosni, ništa, dotad odmara sve. Biće to dobro, Boru? Pa, mislim da bi trebalo. Princ ima isto dosta borbi, malo je ja. Postari, ali... Ima. Ali Bikan je isto, znači oni su se našli... Oni su, bara, 11 godina, eto, Princu. 21. augusta 12. bi puno. Ne. Tako mi je Žitko rekao od njega. Za miran rat on? Jes, on je. Možeš kako hoćeš. Borbi imao, ne mre si na broje. Ma to je. Borbi imao ko... Jes. Zadnjoj pobjedi od Čarska. Česi, divno prijatelju. Nema šta, Bik je dokazan. Imao potomaka od ovih Eringera. A ima od Princa trenutno jedan samo i imali smo još na jednog, ali nesreća bila u šumi, tako da smo ga morali zaklati. Upao s krša kiču slomio i tako da je moru. A imamo jednog samo od njega za sad, imamo jedno žensko. A od Ramba ne imamo trenutno ništa. Ništa, Ramba se ja. Više bode. Ja. Doći. Lugo ima isto, njeg ćemo otići s njim. Otići ćemo za Lugo. Znači, Korida, ok, Idrizovića, bit će Bikova. Hoće, hoće, ako Boga 1.7. ove godine ide. 1.7. znači yes. Mrljevici. Mrljevići, Banovići, yes, isti prošle lokalitet, godine. Sve. 1.7. znači. Prošle godine je bilo 2.7. sad dođe 1. Pa, 700.
Pa mislim da bi 8 trebao da je prešao koju kilu. Prešao osicu. Pa mislim da bi trebao, nisam naš vagu, mogu zagaći. Ovo je duži od Rambo. Yes. On je sin od Medanje, ali vidit će Luka. Sin od Medanje. Pa Luga šta je, koliko je stari? Kupio 7 godina. 7 godina. Borbi? Borbi nije imao kod mene ništa, došao mi je puno zapuštan. Pa sad treba imati posla na njemu, pa da probamo. Jesi Hači. Ugovani. Kakav je rato? Pa dobro. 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 Ugovani. Dobar, bio je puno zapuštanja. Bikova ima. Ima Bikova, ne smo da sad. Nema ništa dogovoreno. Nema, ali eto i njemu treba